Pitao me jedan gledalac, odnosno zamolio kroz komentar, poruku u komentaru, da napravim video o tome kakve žene traže ostvareni, kultivisani intelektualci. Ja sam već napravio video o tome kakve žene traže muškarci i mislim da ono bilo prilično jasno, tako da bi se i ovi intelektualci uklopili u taj video, ali ajde da malo to izdvojimo, da podcrtamo to o intelektualcima i kakve oni žene traže. Ima jedna pesma, sad da ne imenujem, je li tačno, jedan poznati naš pevač, muzički, da kažemo, umetnik, ima jednu pesmu o intelektualcima. Kaže, intelektualac, činjenica znalac. Neću da budem intelektualac, neću oko one stvari, jeli, lanac. Šta nam to govori, šta je on teo da kaže? Ima tu još dosta teksta zanimljivog. U toj pesmi, tim stihovima, on je hteo da kaže da on ne želi da bude intelektualac, nego da želi da bude genitalni tip čoveka, po Freudu, jeli? Intelektualac bi bio neki psihološki gledano analni tip više. Analni tip znači da je stegnut, da je proračunat. To je nešto suprotno genitalnom tipu. Genitalni tip je otvoren, nagonski tip, koji zadovoljava sobstvene nagone bez problema. Čist genitalni tip, to je, mislim, više teorijska kategorija, to je idealan čovek koji savršeno izgleda fizički i sposoban je da zadovolji sve svoje primarne nagone. Freud je rekao još da je kultura nastala kao posljedica kolektivne ljudske neuroze zbog saznanja da smo prolazni i smrtni i da nećemo moći vijek i vjekova zadovoljavati svoje primarne nagone. Glad, žeđ, seks i tako dalje. Iz te muke je nastala civilizacija i kultura. Kultura je povezana sa intelektualnošću. Naravno, intelekt se razvijao zbog napretka civilizacije, ali u, što kaže Englezi, in the first place, u onoj prvoj instanci, intelekt je počeo da se razvija zbog toga što neki mužjaci ljudske vrste koji su bili inferiorni fizički nisu mogli da ostvare svoje seksualne nagone prema poželjnim ženkama, alfa ženkama, i onda su morali da smišljaju načine kako da ih privuku i počeli su da koriste mozak. Znači, eto povezanosti intelektualizma, intelekta i nagona za seksom, nagona za produžetkom vrste. Erosom. Kakvu ženu žele intelektualci? Pa istu onu ženu, istu onu alfa ženku koju su želeli i u praistorijskom dobu. Svi mužjaci. Zašto? Ako uopšte žele žene, muškarci, intelektualci će da žele onu ženu koja ima one atribute koji su potrebni da bi oni ostvarili s njom eventualno potomstvo koje će biti što kvalitetnije. Tu ostalom želi svaka jedinka da se pari sa partnerom koji je kvalitetniji od njega sam, od sebe samog. Znači, žena želi muškarca koji je kvalitetniji od nje, a muškarac želi ženu koja je kvalitetnija od njega samog. Da bi eventualno dete koje bi dobio sa njom, recimo, bilo kvalitetnije isto od njega samog.
kao njegov produžetak. Znači, ako je muškarac trojka, on će želeti ženu tri i po ili četiri ili čak peticu po klasifikaciji, jer kad se uzme jednostavan prosek tri, muškarac je trojka, žena je petica, tri plus pet je osam, podeljeno s dva, to je četvorka. Znači, njihovo dete bi moglo da bude četvorka. A to dete je produžetak tog samog muškarca. I on se, znači, ponovo rađa, reinkarnira se u boljem izdanju nego što je bio pre. Znači, to je čista računica, matematika, da kažemo. Naravno, nije to sve tako jednostavno, ali uprošćeno, jel? To bi bio, znači, najjednostavniji odgovor. Kakve žene traže intelektualci? Pa traže žene kao i ostali muškarci. Da fizički što bolje izgleda. Zašto je fizički izgled toliko bitan? Pa bitan je zato što je fizički izgled odraz zdravlja. Nije to izmišljeno bez veze. Zašto se više ceni višlja dugonoga žena, recimo, koja je skladno građena, nego neka mala zdepasta kratkonoga? Zato što u prirodi takve alfa ženke, te zgodne, dobro građene, u prirodi će oni, teorijski gledano, bi mogle bolje da se snađu nego ove koje nisu tako zgodne. Isto to važi za muškarce. Oni su u nekoj prednosti, ovi koji su krupni, visoki, zgodni, oni su u prednosti. Naravno, sad u doba ove civilizacije sadašnje nije to toliko krucijalno, ali u ono doba u preistoriji gde se sve odvijelo na nekom fizičkom nivou, to je i tekako bilo bitno. Takođe, pravilne crte lica odražavaju isto zdravlje. I ta osoba koja dobro izgleda fizički će imati i kvalitetno potomstvo fizički gledano. A fizički izgled u mnogome utiče, dobar fizički izgled, i na kvalitet vaše psihe. Jer po Adleru uzrok svih neuroza je neadekvatan fizički izgled. To čoveka koji nema dobar fizički izgled izopštava iz društva na neki način, inhibira ga u postizanju svojih, zadovoljenju svojih seksualnih apetita i želja spram nekih kvalitetnijih partnera, jer ti kvalitetni partneri neće s njim. I to ga automatski dovodi u zonu neuroze. On se isfrustira zbog toga i mora da koriguje svoje ponašanje prema društvu, zato što mu je narušen sistem vrednosti. Da bi izbegao taj gubitak energije zbog narušavanja sistema vrednosti, on mora da se skrajne od društva, da se skloni, da menja svoje ponašanje, a to ga dodatno frustrira. Znači, fizički izgled je veoma bitan, zato što utiče i na mentalno stanje čoveka. Intelektualac želi ženu koja dobro izgleda. Nije intelektualac drugačiji od drugog čoveka. Zašto je intelektualac intelektualac? Zato što nije čist genitalni tip. Nemojte sad ovo uzeti kao neki stereotip, ali oni koji odu duboko u nauku, u duboki intelektualizam, da kažemo, oni imaju neki problem sa ostvarenjem svojih seksualnih nagona. To im je neka vrsta kompenzacije. Isto oni koji odu u umetnost. Čist genitalni tip koji je seksualno ostvaren, znači da dobro izgleda, alfa mužjak recimo, on nema potrebe da ide u neke ekstreme. Zato što je zadovoljan sa svojim socijalno-seksualnim statusom. Poželjen je kod žena, može da izabere ženu
koja mu se sviđa, možda izabere više njih, i on nema potrebe za velikim oscilacijama u smislu da izlazi iz tog nekog, iz te neke zone komfora, zato što ga je priroda obdarila dobrim fizičkim izgledom. Ne kažem ja da ljudi koji dobro izgledaju ne mogu biti intelektualci ili umetnici ili tako dalje, ali ne moraju to da rade od muke, jer mnogi koji loše izgledaju, više je onih koji loše izgledaju, a otišli su u intelektualnost, da kažemo, je li? Razvili su se u tom smislu, da bi iskompenzirali nedostatak fizičkog izgleda, dobrog i ostvarenja svojih seksualnih aspiracija. Nisu se ustvarili u društvu u tom smislu. I onda su morali da nađu neki način da se ostvare u društvu na neki drugi način. To im je čista kompenzacija. Znači, nemojte ovo bukvalno da shvatite, ali tu ima elemenata za razmišljanje. Intelektualci, kao ono što smo rekli s početka videa, kako je nastala kultura i civilizacija, oni su otišli u tu sferu da bi iskompenzirali nešto što im fali. I oni iste želje imaju kao i ostali muškarci, samo što možda teže ih ustvaruju ako nemaju dobar fizički izgled, a kasnije su otišli u tu sferu intelektualnosti dublje jer su videli u tome snagu. To nije ništa loše. Oni su videli u tome snagu i kompenzaciju za eventualno neke svoje nedostatke. I onda su rešili da krenu tim putem. Ali ih to ne čini ništa manje podložnim kad posmatraju zgodne žene. Kad vide na ulici zgodnu ženu, oni nju žele. Oni ne žele neku ženu koja loše izgleda. Sad zato što su intelektualci, pa sad žele i oni intelektualku. Pazite, druga stvar, to je kad govorimo u seksualnom smislu, druga stvar je žena za brak, žena za suživot. To je nešto drugo. Mislim, da ne morališemo mnogo, govorimo realno. Neko će reći, a otkud sad to da razdvajamo koja je žena za brak, a koja je žena za koju vide na ulici i koju bi poželili seksualno. Jer to nije ista žena. Pa nije nužno. Nije. Žena koju muškarci, za koju žene za kojima muškarci čeznu i žele ih, to su žene koje fizički dobro izgledaju kad ih muškarci žele u seksualnom smislu. Zna se šta je poželjna žena u seksualnom smislu, da ima seksualne atribute, da lepo izgleda, i objasnili smo zašto je to bitno u potencijalu nekom. Za suživot, za druženje, kad prođu te neke strasti početne, seksualna zaluđenost, strast i to traje nekoliko nedelja, nekoliko meseci. Ako iza toga ne stoji ništa dublje, onda se ta veza raspada. To smo govorili već u nekim videima. A intelektualac, naravno da će da traži intelektualnu ženu koja odgovara njegovim intelektualnim afinitetima, kapacitetima za neku zbiljniju vezu i suživot. Ali tu će se razviti neko poštovanje, neće to ni vrcati od neke velike ljubavi. To će biti poštovanje, to će biti uzajamno razumevanje, ili su iz iste branše, recimo, razumeju se. Oni će biti prijatelji, ali tu neće biti strasti. Potencijalno i taj intelektualac će u svojoj glavi u podsvesti želeti neku alfa ženku sa seksualnim atributima.
a ova intelektualka će poželjeti alfa mužjaka. I kad bi im se ukazala prilika da budu sa takvima, sa alfa osobama, oni bi bili. Sa druga stvar, što i moralni kodeks ne da to, ne dozvoljava, pa neće verovatno ni doći u situaciju da mogu da budu sa alfa ličnostima, alfa mužjacima i ženkama, ali u potencijalu ih ne bi odbili. Eto, mislim da je to dovoljan odgovor na pitanje gledaoca kakvu ženu žele intelektualci. Znači, istu onu kao i ostali muškarci. Mislim, ako sam dobro shvatio pitanje kakvu ženu žele u tom erotskom, seksualnom smislu, žele alfa ženku. Ali za suživot, iz prakse, rekao bih, većina intelektualaca bi poželela sebi sličnu ženu. Znači, isto neku intelektualku s kojom mogu da nađu zajednički jezik da se razumeju. Jer neka alfa ženka sa seksualnim atributima, ali koja ne može da mu parira intelektualno, bi mu brzo dosadila čim bi ta strast prošla. Tako da tu ne bi bilo nekog suživota. Znači, za kratkotrajnu avanturu intelektualac želi zgodnu ženu, a za dugotrajnu vezbu, za vezu i suživot, želi sebi sličnu, odnosno intelektualku. Eto, to bi bio konkretan odgovor na vaše pitanje. Ako vam je video bio zanimljiv, lajkujte, delite, prijavite se na moj kanal, a mi se vidimo u sledećem videu uskoro. Prijatno!